Profesor Fakulteta dramskih umetnosti Maja Volk je u poruci kojom je podržala rad KTV televizije rekla da treba biti slobodan i kreativan, a kreativnih ljudi kakvih je na KTV televiziji u našoj zemlji ima veoma malo. Veliki problem celokupnog našeg čovečanstva je to što smo dobri i poslušni. Sve državne institucije, škole, konačno i roditelji nas driluju ceo život i dresiraju tom visokom dresurom da budemo dobri i poslušni đaci, dobri i poslušni građani, dobri i poslušni pacijenti. Međutim, treba biti slobodan i kreativan. I slobodnih i kreativnih ljudi je jako malo i oni su vrlo opasni. Jedna od njih je gospođa Dana, vlasnica KTV televizije Zrenjanin. Znači, ako njoj ukinemo tu slobodu i kreativnost, to neće biti krivica vlasti, bit će vaša krivica što niste rekli ne, što niste ustali protiv toga što ste i dalje dobri i poslušni. Prema tome, nema više dobar i poslušni. Morate da naučite da kažete ne. Jer kad kažete ne opresiji, pritiscima, zlu, onda se otvaraju vrata za toliko mnogo da. I ova vrata KTV televizije Zrenjanin, koje su otvorena 25 godina za da, moraju ostati otvorena. Maja Volk je profesor na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu preko 25 godina, gde predaje predmet filmski i TV scenario, a vodi i postdiplomske studije na grupi za filmologiju. Predavač je na Akademiji umetnosti u Banja Luci i na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. Objavila je nekoliko romana, zbirki pesama, kao i romana za decu.